Dobro večer, poštovani gledalci. Jedan je segment društva koji, kao posljedica bilo kakve krize finansijske, ne sme da trpi jeste zdravstvo. Valjevo ima veliki razvijen zdravstveni centar, tačnije to je sada opšta bolnica, nekada je ona bila zajedno sa domom zdravlja. Da li će opet biti tako ili neće, vidjet ćemo. Ali evo, mi večeras razgovaramo o zdravstvu i o tome na kom je nivou naše zdravstvo, da li je malo poljuljeno ili stabilno stoji. O tome ćemo večeras razgovarati sa doktorkom Aleksandrom Milutinović iz Grupe građana Pobjeda i sa doktorom Sašom Žunjićem iz Socijalističke partije Srbije. Dobroveče. Dobroveče. Sa nama, evo ja moram da kažem, mi smo zvali u goste i predstavnike, tačnije Srpske napredne stranke, zvali smo doktora Dobrivoja Grujičića, ali nažalost on nije mogao da prisustvuje večerašnjoj emisiji, tako da nemamo glavnog predstavnika, to hoću da kažem, pa je glavnog predstavnika koji je zadužen za zdravstvo, tačnije direktora opšte bolnice u Valjevu. Pa evo, ja sam rekla, doktore, da ono što ne bi smelo da trpi je zdravstvo, kada su poljuljene financije u gradu pa i u državi. Da li je stabilno zdravstvo u Valjevu? Pre svega, koliko imate informacija u tom nekom finansijskom smislu? Pa mislim da su građani i korisnici naših usluga oni koji mogu da kažu da li su zadovoljni ili ne. Pretpostavljam da se krećemo u nekom opsegu od do. Mi pružamo sve što možemo. Ima zadovoljnih, mislim, daleko više, ima nezadovoljnih. Sad možemo objektivno da razmatramo okolnosti zašto su nezadovoljni, da li je naša greška ili objektivna greška. Naš posao je matematika. Mi se bavimo fabrikom zdravlja. Mi imamo ulaz, imamo nešto što se dešava u sistemu kod nas i imamo izlaz. Naše je da naš ulaz odgovara izlazu, odnosno da mi odradimo naš deo posla. Ono što se dešava kod nas, to jako mnogo košta. To košta u svakoj državi, u Evropi, u svetu. Na šta mislite? Mislim na odvajanje u evrima po glavi stanovnika na godišnjem nivou u Fond zdravstvene zaštite. Mi smo se kretali u opsegu od 230 evra do 370 evra. To je neka priča koja traje već unazad 10 godina. Mi se krećemo, niti padamo ispod 230 evra, niti idemo iznad 360 evra. Znači, poređenje radi. Jedna Nemačka, Slovenija i tako dalje, to su fondovi po glavi stanovnika 2700 evra, 4500 evra, pa i 12000 evra u nekim državama. Očekivalo bi se da mi ovde za te pare koje imamo ne radimo ništa. Međutim, u praksi to uvek izgleda drugačije. Nekim ličnim angažmanom ljudi, entuzijazmom koji moje mlađe kolege mojih godina i starije, ulažu u sve to, mi smo uspeli da, sigurno vam to garantujem, zdravstvo u odnosu na novac koji dobijamo, ja vam garantujem da u odnosu na druge segmente društva pružamo daleko najkvalitetniju i najbolju uslugu. Hvala. Obavezno je s profesije. Da stignemo sve. Tako je. Doktorka, u nekoj 2013-14. Godini nije baš bila sjajna situacija u zdravstvenom centru, tada je još bio zdravstveni centar u Valjevu, pa su se, bilo je priča da nema dovoljno čak ni medikamenata. To je nešto što se provlačilo kroz medije, da medicinsko osoblje samo sebi kupuje uniformu. Kakva je situacija sada? Pa vidite, što se tiče medikamenata, u zdravstvenom sistemu, koliko drugi imaju, toliko imamo i mi, realno. Znači, sveobuhvatno određena koncentracija novca koja je usmerena od strane Republičkog zavoda za praktično fonda, usmerena i prema nama. Znači, svake godine mi imamo opredeljena sredstva koje su upravljena praktično prema svemu onome, od plata preko potrošnih materijala i sl. Ta 2013-14. Godine, mislim da spominjete određenu kategoriju medikamenata, možda direktno ili indirektno aludirate na citostatike, pošto se ja bavim onkologijom, ja se ne bih mogla složiti sa time. Znači, ne radi se uopšte o novcu ili nedostatku novca. Već smo imali problem generalno na nivou države, što nismo mogli na određeni način, kroz određene kategorije koje su bile opredeljene da nam budu dostupne u smislu lekova, zapravo to i osposobi i omoguće. Znači, negde se tu u nekom tom lancu nabavke lekova zatajilo,
ali generalno na nivou naše ustanove to apsolutno nije imalo veze. Dobro. Skoro je bila neka konferencija u Domu zdravlja u Valjevu, pa je bilo priče da će ponovo ove 2016. godine da se pripoji Dom zdravlja opštoj bolnici. Koliko je to dobro ili loše za funkcionisanje obe ustanove? Ako se vratimo malo duže u nazad, vi ste mladi. Šta više, to prevazilazi i moja sećanja, ali znam po priči ljudi. Ovo je ento udruživanje i enti razvod između primarne zdravstvene zaštite i sekundarne zdravstvene zaštite. Zašto to neko, projektuje, ne umem da vam objasnim. Svaki predlagač zakona, odnosno svaki predlagač takvih poteza ima svoje argumente. Mi ne možemo razdvojiti primarnu i zdravstvenu zaštitu. Mi moramo biti jedno. Pa ne može Valjevski dom zdravlja biti jedna firma, a sekundarna zdravstvena zaštita, kao što je opšta bolnica, druga firma. Pa valjda mi lečimo iste pacijente. Šta to znači da mi sada se odvajamo? Da jedni drugima naplaćujemo usluge, laboratorije, konsultativnih pregleda? Čemu? Trpeli pacijenti? A ko će drugi da trpi nego pacijenti? U tom kontekstu, mi smo preliminarno i pričali o nekim predlozima. Ne znam zašto je u ovom gradu, u okviru gradskih veća, u okviru silne administracije, ne znam zašto je ugašeno mesto člana gradskog veća koji će se baviti zdravljem. A onda je on zadužen za koordinaciju i doma zdravlja, i bolnice, i svih domova zdravlja, i za okruženje za ceo okrug. Ne znam zašto je to problem. To inače nisu neke funkcije koje se plaćaju ne znam koliko. To nije neki materijalni izdatak. Ako se nađe pravi čovjek koji će to da radi, mi možemo mnogo toga da postignemo. Aleksandra će se složiti sa mnom. Ako samo uzmemo jedan segment da posmatramo kolorektalne karcinome sa preliminarnom, da kažem, dijagnostikom, okultnim testovima na krvarenje, koje će obavljati primarna zaštita, a mi nastavljati i dalje da dijagnostikujemo i da radimo, možemo napravimo revoluciju. To još nijedan grad u Srbiji nije uradio. A što ne budemo mi prvi? Ja bih se tu nadovezala na komentar mog kolege, pri čemu upravo na onaj segment koštanje zdravlja. Ono što mi kao grupa građana u nekom predstojećem periodu planiramo zapravo i kakva nam je ideja, jeste da insistiramo na toj primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Odnosno, evo, kolega će se složiti sa mnom, krenuo je u tu priču, ja se apsolutno slažem, a šta to znači? Ako mi preventivnim pregledima uradimo ono što se od nas očekuje, samim tim će koštanje lečenja tih pacijenata biti značajno manje. Šta to podrazumeva? Mi se, tačnije naša država u ovom momentu, nalazi kroz metodologiju sprovođenja 3 screening programa. To je screening kolorektalnog karcinoma, screening karcinoma dojke i screening karcinoma grlića materice. Nažalost, ono što ja lično kao čovek iz struke onkologije smatram da nije dovoljno dobro, jeste informisanost naroda o tome šta taj screening znači, koliko on pruža i zapravo kakav je benefit kompletno ove naše nacije od svega toga. Da vas pitam samo, doktorka, evo, možete jedno i drugo odgovoriti. Prosto, kako je zdravstveno stanje Valjevaca? Može to da se oceni, da se meri nekim merilima u odnosu na državu? Imate li neke podatke? Apsolutno. Ja posjedujem podatke, naročito vezano za ovu pošast koja nama vlada, to najveća smrtnost u ovoj zemlji, jeste nakon kardiovaskularnih bolesti, zapravo karcinomi. To je nešto što je neminovno i jasno je da smo mi nacija koja je ne nešto posebno više obolela od drugih u svetu. Što se tiče kolorektalnih karcinoma, mi se nalazimo negde u srednjoj kategoriji obolevanja od kolorektalnih karcinoma. Nažalost, od karcinoma pluća, od karcinoma grlića materice smo vodeći u Evropi. Naš grad, ništa manje, ništa više, nije oboleo od nekih drugih gradova. I ono što je definitivno i činjenica jeste da sve moje kolege u Beogradu i svi ljudi u nekom rangu se zaista trude da pomognu i da se prepoznaju neki principi, metodologije što boljeg lečenja ovog naroda, odnosno približavanje našeg zdravstvenog sistema nekom sistemu Evrope i sveta. Hvala. Vratit ćemo se na zdravstveni sistem i na bolnicu. Samo se još sekund zadržimo na pacijente. Imaju li
pacijenti svi isto pravo na lečenje? Zašto to pitam? Ili se srećete sa tim da pacijenti nemaju overene zdravstvene knjižice, da nemaju novca da plate? Verovatno je postoje neke skupe dijagnostičke metode koje je ne mogu ili intervencije ne mogu da plate. Se srećete sa tim? Svakodnevno. A to je česta pojava. Ali skupe dijagnostičke metode moramo mi da obezbedimo. Zašto bi neko išao u Beograd da plati magnetnu rezonancu ili skener? Zašto ne ovdje? Ako može mala digresija, nadovezao bih se na ovo prethodno pitanje. Gde smo u onkologiji? Gde smo u hirurgiji? Gde su naši pacijenti? Frapantne podatke, mogu da vam kažem. Od 1992. godine, kada je profesor Raša Janković napisao knjigu iz endokrine hirurgije, kojom se ja između ostalog bavim, za nekih 12 godina uradio sam preko 900 operacija te problematike. Sa, po mom, da kažem, mojoj statistici, skoro 15% karcinoma. Kad je profesor Raša Janković, 1992. pisao knjigu, on je dao podatak, zvanični državni podatak, na velikim prospektivnim studijama, na 100 operisanih 3% karcinoma štitne žlezde. Raznih karcinoma, od papilarnog, folikularnog, anaplastičnog, limfoma i tako dalje, nebitno, medularnog, ali 3%. Onda sam ja pomislio da nešto nije u redu sa mojom matematikom. Pa naravno, pošto svi imamo svoje referentne kuće sa kojima radimo, a to je u našem slučaju Kvaljevske hirurgije, druga hirurška klinika i Centar za endokrinu hirurgiju i naslednik profesora Raša Jankovića, profesor Ivan Polnović, on kaže, pa i mi to imamo. E, sad se postavlja pitanje. Kako smo mi za 20 godina bezmalo uspeli ili neki drugi su uspeli da 5 puta incidencu oboljevanja od malignog oboljenja štitne žlezde. To je maltene Černobil. Vi ste imali slučaj u Černobilu, u Kijevu, 30.000 operisanih od papilarnog karcinoma u neposrednom periodu posle. Recite mi, kako je stanje opreme u Valjevskoj opštoj bolnici? Skener i dalje radi na onom režimu kada ne radi, je li tako, samo neke najhitnije preglede ima? Ajte i tu da tu postoje razne dezinformacije, a prosto ako smo ozbiljni ljudi, ozbiljni lekari, obaveze da kažemo pravu istinu. Ne bi li citirao s poluinformacije. Skener ne radi. Znači ne radi uopšte. Kad pričamo o onome što nas kao opšte hirurgije interesuje, a to je abdominalni pregled, pregled male karlice sa kontrastom ili bez ne radi. Skener grudnog koša može da se uradi. Šta će nam, mislim, treba nam ponekad, ali ono što mi u abdominalnoj hirurgiji, u opštoj hirurgiji radimo, nama to treba. Već 18 meseci mi ne možemo da uradimo ni jedan skener. Ministar je boravio nedavno na Dičibrom, pa je izjavio da je ministarstvo opredelilo nekih 12-15 miliona koliko je već potrebno za novi skener i čak je rečeno da će se obezbediti sredstvo da se ovaj stari skener postojeći stvari popravi. Vidite, ministar nije čovjek koji se bavi svakodnevnom problematikom Valjevskog zdravstvenog centra. I pre ovog ministra postojali su ministri. Vi znate da jedan domaćin kad ima neki uređaj u kući i kad shvati da će ga brzo izgubiti, šta on radi? A živi od njega. On radi u smislu da predupredi problem i da onog momenta kada taj uređaj više ne radi ili traktor više ne radi, on već ima spremno rešenje. Dobro, jeste razgovarali sa direktorom bolnice zašto su izgubljene šanse da se ovaj skener popravi? 2 miliona dinara je već izgubljeno, propalo. Ja sam jako želeo da razgovaram sa direktorom bolnice večeras. I ja sam planirao da postavim neka pitanja, jako sam želeo da postavim neka pitanja, jako mi je žao što je prezauzet pa nije mogao da dođe i da posveti malo pažnje, obzirom da nisam imao priliku ni na odeljenju, a on je ipak hirurg i član hirurškog kolektiva, već mesecima, skoro da kažem godinama, nismo imali priliku da obavimo razgovor kao kolege. Dežurstva subotom, nedeljom, praznikom, da li treba da se vratimo u 60. godine pa da nekom pacijentu pod sumnjom na akutno hiruško oboljenje nije sve tako jednostavno u diagnostici, da li treba nekom da otvorimo trbuh da bismo se uverili ili je možda bolje da imamo skener na koga smo se već navikli.
Složit ćemo se da su bila neka vremena i tehnološki bolje potkovanosti. Ja razumem da su teške vremena. Ali znate šta, i nečinjenje je problem. I loše činjenje je problem. Ali kad ne radite ništa, niti činite, niti ne činite, nego prosto puštate da mimo vas prolazi problem. Ne možemo mi stalno gledati u Beogradu. Pa nisu ministri svemoćni. Pa nije ministarstvo zdravlja, oni ne dele pare. Nego određena komisija koja opet dobija određen fond i nivo novca iz ministarstva finansija. Oni svi moraju da se uklope u budžet. Je li tako u decembru mesecu ne sme da bude preko 3 ili sad 4,3% ove godine budžetskog deficita? Oni moraju da se uklope u to. Hvala, Aleksandra. Nama laicima koji nismo uključeni u funkcionisanje opšte bolnice deluje da se zaista ta ustanova razvija, bar tako deluje i nažalost tamo je i nedeljom su svetla popaljena i to deluje impozantno, ali tu se leče ljudi. Je li ima sa vaše tačke gledišta dovoljno te aparature koja je neophodna? Pa vidite, ja smatram, a imajući u vidu i neka sagledavanja nekih mojih drugih kolega i drugih gradova i tako dalje, mi smo zaista jedna jako dobro opremljena bolnica. Bar opet se ograničavam na oblast kojom se ja bavim. Retka bolnica koja praktično pokriva sve ono što jedan pacijent treba da ima kada se upućuje na neke dodatne preglede, prvenstveno recimo u multidisciplinarnom timu, kada gradimo konzilijarne preglede i tako dalje, pacijent mora biti kompletno obrađen. Mi zapravo našim pacijentima pružamo kompletnu obradu. I tu nema zakazivanja. Nažalost, već doktor je izložio problematiku koju trenutno imamo u bolnici vezano za skener. Koliko ja imam informacija, to je negde na finišu u smislu realizacije kupovine novog skenera. U kom nivou je nabavka, pošto znamo da ide opredeljenje sredstava, prolazak na komisiji, raspisivanje tendera, tenderska procedura, žalbeni, u kom smo segmentu nabavke? Pa mislim da to moraš da pitaš nekog ko se bavi nabavkom skenera. Ja imam informaciju... Nažalost, kaže ovaj koga smo trebali da pitamo. Pa dobro. Da li smo dobili sredstva ili treba da dobijemo? Ili su opredeljenja, pa je raspisan tender? Ja sam čuo razne priče, ali... Dobro, ono što je... Ja imam informaciju kao informaciju. Ok, ali svakako se svi trude... Mislim, i ti, i ja, i naše kolege, realno, se trudimo da dođemo do onoga što nam je neophodno kao ABCD i alfa i omega u radu svakodnevno, je li tako? Tako da ja ne smatram, zaista, gledajući sa svoje pozicije, da su naši pacijenti u nečemu manje bitni i manje važni od nekih pacijenata u Beogradu. Prosto, eto, bila sam u situaciji da sam vam razgovarala u nekim preliminarnim razgovorima, možda za još jedan mamograf koji je trebao da dođe u Valjevo, koji je bio opredeljen za dom zdravlja, igrom slučaja, zbog problematike na nekim drugim nivoima, taj mamograf nije mogao doći kod nas, jer mi bismo onda imali dva, a neko ko se bavi screeningom dojke ne bi imao ni jedan. I, nažalost, u ovom momentu nije stigao do nas. Ali mi smo imali problemi sa mamografom. To je velika stvar. Ali su se ljudi potrudili na neki način. Svi mi dajemo nekakav angažman u smislu toga. Dobro, ja sam sad htjela vas da pitam, možete vi sa što da odgovorite, nama zaista se čini da se razvija opšta bolnica, ali dosta toga ima što se dobija iz humanitarnih akcija, iz donatorskim sredstvima, urađene nervno odeljenje. Neki aparati kao što je aparat za merenje testa opterećenja su opet, pa za bebe je skoro nešto. Da li je to nešto što mi vidimo pa nam se čini da je dobro, mada su to opet, kažem, neka donatorska sredstva? To moramo vrlo precizno da... Postavimo stvar. Prvo, donacija se ne živi. Donacije su dobro došle. Ali nijedna bolnica, nijedna ozbiljna firma ne može da se bazira na donacijama. To vam kažem, nismo videli da se skoro nešto uradilo, a da nije donatorski. I evo, ja ću se radovati svakoj novoj donaciji. Međutim, dobro ste pitali. Hajde da vidimo ko je uopšte nešto donosio u zdravstveni centar u zadnjih par godina. Zašto sam ja na listi kao nestranački kandidat, to ste propustili da kažete, zašto kao nestranački, a zašto sam na listi? I otkud uopšte da se bavim tim? Otkud uopšte u politici? Ako vam kažem, ako vam kažem jedan i drugi. Da mislim da svako treba raditi svoj posao. Ja ne mislim da
sa pozicije ove liste, broja 8 ili bilo kog broja, treba da pričamo o izgradnji ulica, o brani rovni ili o klimatskim promenama. Ja se u to ne razumem. Ja treba sa svojim kolegama, pričamo o našem poslu, mi znamo najbolje naše probleme, svaki dan se spotičemo u isto kamenje. Zbog čega ste ušli politiku? Jedina politička grupacija, za sad kad sam ja u pitanju, koja je tražila izvesne konsultacije, savete, predloge i pomagala kad su bili u situaciji da kao predstavnici ministarstva pomažu Valjevskom zdravstvenom centru, to je formacija SPS. Sa pozicija ministra u ono vreme i državnih sekretara Periše Simonovića i profesora Vlade Đukića. Mi smo u 2013. godini kao nestranački kandidati, kao ljudi koji nisu na listi, dr. Marković, dr. Obradović, dr. Srećković, ja i ostala naša ekipa, mi smo dobili od profesora Đukića kao predsjednika komisije za dodelu sredstava 36 miliona u junu mesecu 2013. opredelili su za novu sterilizaciju koja je bila rak rana naše bolnice, novu operacionu salu 16,5 miliona. Znači, mora se biti politički aktivno da bi se... Tad nismo bili aktivni, ali smo dobili pruženu ruku i naši, da kažem, vapaj i naša težnja i želja za pomoć je ostavila neki utisak na te ljudi. 4,5 miliona za hladnu glavu magneta, 7 miliona i 200 za angiocev u angiosali i 9 miliona i 600 za cev skenera. Mi smo u toj godini dobili 62 miliona dinara u 2013. što je ukupan zbir donacija, odnosno dodeljenih sredstava iz ministarstva za sva četiri klinička centra u Srbiji. Onda smo bi rekli, znate šta, ovi ljudi nas ništa ne uslovljavaju i zaista ništa nisu tražili od nas. Među vremene su 2014. bili izbori, oni ništa od nas nisu tražili. E, posle su se neki drugi kitili tim projektima. Šta se desilo u skorijoj prošlosti? Pomenuli ste traku za test opterećenja, 1.300.000. Niste pomenuli gastroskop, 1.600.000. 1.600.000. 4,5 miliona za popravku mamografa. Dobro, ne moramo... Znate ko je to obezbedio? SPS. Ja se nemoj, nije tako bilo sve. Oprostite, nije pravio SPS. Dobro, jeste, ali ako ćete tako velika sredstva za test opterećenja, aparat test opterećenja, da je Krušik. Ako se ja dobro sećam, ali tako smo krenuli, ta priča je krenula, grapomnio se tom donatorskom večeri i tako dalje. Ne, kažem, svi su se to složili. Ja mislim da to nije bilo baš politički. Bio je jedan od ljudi koji je zaista ne politički, nego kao građanin. Pa vi sad kažete da je to politički. Ne, kažem, krenuo u tu priču, ali inicijativa Aleksandra je valjda bila. Inicijativa koliko je predložena, bila je od stranja novinara. Tako je. Znači, ono što je nama prezentovano je tako. Od dr. Kiresne Milev, od Ivana Ivanović i tako dalje. Znači, nemojte sve pripisivati SPS-u, molim vas. SPS je 4 godine bio u vlasti, pokazao je šta je hteo, pokazao je šta je znao, a raspolaže sa novcem građana ovog grada. Molim vas lepo, ne može se neko ići kititi ovim i onim zato što je u SPS-u, zato što je u vlasti, a to je novac naroda. Samo kažem, oni nisu bili u obavezi, niti da nam daju, niti da ne daju. Prvo, nisu dali svoj novac. Mogli su da ga daju u Loznici, na primjer. Zašto potenciram priču? Zato što sam ja lično imao dobre iskustva. Iako sam bio niko i ništa kod njih, nisam imao politički angažman i cijela ta ekipa ljudi koju sam pomenuo su došli i rekli, mi razumemo vaš problem. Vama treba sterilizacija. Rešit ćemo to. Dobro, nastavit ćemo. To su neki ljudski elementi koji... Apsolutno, ja se slažem sa njim. Ja i dalje nisam se učlanio kod njih, niti mislim da se učlanim u stranu. Ali želim da na neki način kažem da, našli su se kad je trebalo. Samo u tom kontekstu. Slažem se. Nisam ja mnogo emotivan kad je politika u pitanju, niti sam ja paljavina politička. Ti kao ličnost, vi svejedno, mislim, možemo i na vi, mnogo smo dobri prijatelji. Da mi budemo na vi. Apsolutno. Znači, ti i još niz svojih kolega, kao što sam i ja, i niz mojih kolega, imaju nešto što nosi sa sobom i neki integritet koji negde se prepoznaje. I taj prepoznati integritet i kvalitet se naravno odražavaju u tome da će nam neko pomoći. Znači, ako nismo kvalitetni ljudi, ako nismo dobri kvalitetni lekari, niko nam se neće obratiti i niko nam neće dati podršku. To moramo da se složimo. Zbog čega ste vi ušli u politiku? Wow. Pa, otprilike sa istim razlogom.
da zapravo iz ove pozicije na kojoj se nalazim sada pomognem ljudima. Smatram da možemo da pomognemo mnogo. Dr. Žunjić je malo pre nešto nagovestio u smislu toga da u početku tih naših mandata koji su odavno krenuli već prekoliko godina, gradska uprava, odnosno gradska vlast nije ništa preduzela u smislu tog pravca da se uputi nešto na nivo zdravstvene zaštite. Čak, ne znam koliko ste informisani, ja pretpostavljam da dovoljno dobro jeste, Savet za zdravstvo grada Valjeva apsolutno nije funkcionisao do prošle godine. Prošle godine je, što kaže, izmenjen strukturalno. Sa izmenom strukture tog Saveta za zdravstvo skupila se određena kategorija ljudi koji su u zdravstvu i koji su jasno, glasno i precizno izneli ciljeve koji su zapravo od interesa za građane grada Valjeva. I ono što smo mi uradili je stvarno velika stvar. Nije možda ni mesto ni vreme da se iskaže ono što smo mi u principu uradili, ali mnogo toga, kroz mnoge projekte. I kroz prvenstveno ljude, decu, kroz prevenciju, kroz novac koji treba da se od strane lokalne samouprave opredeli za screening programe koji su od interesa i važnosti. Jeftini, a kvalitetni i preveniraju nastanak maligniteta. Prvenstveno to. Hvala, napravit ćemo kratku pauzu pa ćemo nastaviti nakon toga razgovor o tome zbog čega sve više medicinskog osoblja, medicinskih sestara i lekara specijalista odlazi iz opšte bolnice pa i iz Valjeva i da vidimo koliko se politika meša u rad zdravstva. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Brend broj 1 u Rusiji. Sofija, krema za vene. Mudar izbor za zdravije i lepše noge. Potražite u najbližoj apoteci. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Orion predstavlja televiziju i na mobilnom i na tabletu od 150 dinara. Orion Telekom. Najviše za najmanje. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Dosta lekara je u poslednje vreme, i to specijalista, otišlo iz opšte bolnice u Valjevo na neka bolja radna mesta, uglavnom u Beograd pa i u inostranstvo. O čemu se tačno radi, zbog čega ovi lekari odlaze, pitaćemo prvo Aleksandru. Pa znate šta, generalno veliki problem što se tiče novca u državi svakako se reperkutuje i na zdravstveni sistem. Mizerne su plate u zdravstvu, izuzetno male. Mislim da je suviše malo u odnosu na bilo koju evropsku zemlju i mislim da je to nedovoljno da bi jedan čovjek mogao normalno da funkcioniše i normalno da živi. Ako je vama glava negde tamo na drugom mestu u smislu razmišljanja da li ćete vi danas moći da obezbedite svom detetu hranu, da li ćete moći da izmirite sve obaveze prema državi, jer u slučaju da ne izmirite, naravno sledi vam određena konsekvenca, normalno je da ljudi razmišljaju pa ja moram da idem trbuhom za kruhom. Znate, malo je onih ljudi koji zbog nekog entuzijazma definitivno još uvek su ovde. Ali ukoliko se ne bude prepoznalo ono što mi radimo i kvalitet našeg rada, nažalost, ova država će ostati bez lekara.
Vi sad završili ste pripremu specijalizacije, pa ću vas da pitam, da li lekar koji je specijalizira u zdravstvenoj ustanovi ima obavezu da potpiše neki ugovor možda sa tom ustanovom da ostane zaposlen tu? Ja ću vas ispraviti. Ja sam davne 2006. godine završila specijalizaciju. Trenutno završam subspecijalizaciju iz onkologije. I tako je, svaki lekar koji bude upućen od strane svog zdravstvenog sistema, u ovom slučaju opšte bolnice Valjevo, ima obavezu da potpiše ugovor sa ustanovom koja radi. Naravno, prema odgovarajućim zakonskim procedurama, koliko je to neophodno. U mom slučaju je to 2 godine. Znači, odnosno za godinu dana subspecijalističkog staža imate obavezu da odužite svoju ustanovi 2 godine rada u njoj. Dobro. Hvala. Šta vi kažete za odlazak lekara? Aleksandra je pomenula da slažemo se da su mizerne plate. Međutim, i u okviru... A koliko su one smanjene u nekom periodu? One su... Koji je to odnos? Mislim, ne tražim da tražite koliko im je plaćeno. Kažete koliko im je plaćeno? Par stotina evra. Manja nego kada? 2012. pa na par stotina evra. Mi na hirurgiji dežuramo. To je neki segment koji nama obezbeđuje veće plate nego drugim kolegama. Ali nemojte mi pogrešno shvatiti. To je jako teško zarađen novac i veoma stresno zarađen novac iz više razloga. Posebno kad vam pola opreme ne radi pa ne možete da se bavite diagnostikom kako treba, ali dobro. Šta nam drugo preostaje nego da radimo. Ono što nama posebno smeta, to je da u okviru tih malih plata ne možemo da ostvarimo kompletnu naplatu onoga što smo isporučili u radu. To znači da 40 sati mesečno je država opredelila i predvidela da mogu da nam plate. Preko 40 sati, preko vremenog rada, dežurstva ili kako god, ne može da se naplati, navodno. Kako se to vraća? Kroz slobodne dane. Kako ćemo mi koristimo slobodne dane? Imamo na desetine pacijenata, znači to je ovako poprilično... klizav teren. Je li ima dovoljno zaposlenih lekara u opštoj bolnici? Evo, to ću se nadovezati, samo da završimo priču. U čemu je problem? Postoji jedna jednostavna procedura da se preko Instituta za javno zdravlje, Batut, uputi dopis od uprave i da kaže ova služba u principu može da se uklopi u 40 sati, ali ima meseci i ima perioda u godini kad su godišnji odmori i kad ne može. Jer smo mi uključili i specijalizante u dežurstvo i ne gledamo svaki sat i daleko bilo. Ali je onda red, jel da? Da s druge strane dobijemo pozitivnu informaciju i kaže dobro, ali kad baš to odudara, tu smo da to nadoknadimo. To je jedan običan papir koji smo još pre par meseci uputili upravi. Uprava treba da prosledi u Institut za javno zdravlje. Oni tamo napišu i kažu da, evo, ovi ljudi zaista ne mogu da se uklope baš u 40. Onog momenta kad prebace 40 sati, država im za toliko isplaćuje, ne plaća Valjevska bolnica, ne plaća građani Valjeva, plaća ministarstvo, zato što smo mi isporučili neki rad. Mi nemamo čak ni pozitivan odgovor u tom smislu. Mesecima stoji papir koji nije upućen čak ni u Institut za javno zdravlje. I to je ono što nama smeta. Zašto unosite u nas nemir? Zašto dodatu nervozu? To nije neki novac, ali je stvar i princip. Ali je stvar da mi moramo da ostvarimo i da naplatimo ono što smo zaradili. Znači, tu prosto ne postoji dobra volja. Jel sugerišete to upravi? Kako da mi ćemo sada ponovo da krenemo u tu priču? Ali ne znam zašto uglavnom uprave funkcionišu tako što imaju potrebu da svađaju ljudi. Imaju potrebu da stabilne službe pretvaraju u nestabilne službe. Da li je to zakon vlasti? Da li to tako funkcioniše unazad vekovima? Ja ne znam. Dobro, je bilo to do pre 3-4 godine? Uvijek je bilo. Uvijek je bilo. Pa svaki direktor je tako funkcionisan. Znači to kreće od direktora? Pa svi su tako funkcionisani. To prosto, zato se i pitam, je li to pravilo ili smo mi možda slučajno izvukli taj ljubi? Aleksandra, eto sad potegnu smo, meni se čini ovo neka politička konotacija koja je uvučena u funkcionisanje zdravstva. Ja to malo posmatram iz nekog drugog ugla. Sasvim slučajno, zato što sam, nažalost, mislim, igrom slučaja u nekoj priči da neka saznanja imam ili nemam, mislim da priča vezana za prekovremeni rad, za broj lekara, broj medicinskih sestara, nažalost ima vezu sa uslugama koje mi pružamo. Znači, sve se sprovodi kroz brojke. Ukoliko vi nemate prikazane brojke usluga koje pružate, možete
bilo šta da uradite, ništa nećete. Mislim, bilo šta da pokušate, nećete ništa ostvariti i uraditi. Šta to znači? Nažalost, lekari su ponajmanje sada lekari, zato što smo u obavezi da se bavimo nekim drugim stvarima, znači da unosimo sve te usluge koje pružimo pacijentu. Ja moram sve citostatike da unesem u sistem, koliko količine sam dala, kako sam ih dala i tako dalje. To je vreme koje nama teče i odlazi, umjesto da smo se posvetili pacijentu. A sa druge strane, ukoliko ne unesemo te usluge, nama fond neće opredeliti novac uopšte za naše plate i uopšte nećemo se prepoznati kao ljudi koji nešto rade. Tako da zapravo od broja usluga koje mi unesemo, statistički se sve obrađuje, statistički se sve prosleđuje Batutu, statistički preko Zavoda za javno zdravlje i tako dalje, znači naša socijalna medicina se upravo time bavi i na osnovu toga se opredeljuje i broj postelja, i broj lekara, i broj medicinskih sestara. Ako neko ne radi, nažalost, posao tipa unosa usluga, mi smo onda u problemu. Ali to je problem koji se rešava na nivou države, ne može se lokalno rešavati. Ili možda može? Pazite. Može i lokalno. Ali, apsolutno. Mi ćemo se svi složiti da postoje službe u kojima se po 3 mjeseca ili 6 mjeseci čeka specijalistički pregled. Da li je to normalno? Apsolutno nije. A u čemu je problem? Manjak stručnog kadra? U tome što nisu prikazane brojke, u tome što nije prikazana naša matematika. Ako mi pričamo o dijabetu, ako pričamo o bolestima štitne žlezde, ako pričamo o bolestima metabolizma, to su ljudi endokrinolozi, mi imamo jednog trenutka. Pa ko je računao? Koja administracija? Uopšte ne pričam individualno, pričam principijalno. Koja administracija i kada je računala i nije uzela u obzir da se neki koeficijent promene desio i da mi sada imamo mnogo više karcinoma, da mnogo imamo više dijabeta i bolesti metabolizma nego što smo imali. I kako je moguće da vi kažete pacijentu dođite u oktobru, vi ćete 12. oktobra pregledati? To su stvari koje se mogu i moraju. Pa evo, kriva je naša sistematizacija, rađena je pre godinu i po dana. Ja ne znam ko je i kako radio sistematizaciju. Ona apsolutno ne odgovara našim potrebama. Mi u nekim službama, to se moderno zove broj izvršilaca nekih delatnosti, jel da? Pa mi nemamo ni za osnovne delatnosti, a kamoli da unose administraciju i da pišu ceo dan to što treba pišu. Ali dobro, ja nekad sve to možemo da... To može se prevaziti i mora da se prevaziti. Zašto? Inače ćemo sve pacijente prebaziti u privatni sektor. Je li to rešenje? E, to sam htjela da vas pitati. Koliko, doktorka, utiče taj privatni sektor? Dosta je, u stvari ne znam, bilo je ono dvotrećinsko radno vreme ili kako već bilo lekari koji su zaposleni. Je li ima toga? Dosta je pacijenata se leči privatno. Sad ne znam, u vaše, prosto u vaše struci. Što se tiče onkologije, ja ne... Znači, neko ne može da radi... Pa ne može ni hirurgije. Apsolutno. Pa ne može mi raditi ozbiljne procedure. To je stvar, znači morate nositi titulu onkologa da biste mogli da radite u privatnoj praksi, jer mislim van zakona je da vas neko angažuje da radite nešto, a da prosto nemate neko zvanje. Prosto to je protivzakonito. Drugo, sigurno da i tu ima nekog mesta, ali upravo pronalaskom bolje sistematizacije, angažovanjem većeg broja ljudi u okviru same ustanove u kojoj radimo, moramo naći neki modus da svi pacijenti budu zadovoljni i zadovoljeni na maksimalnom nivou. Nažalost, kažem, ono što se svakodnevno dešava u oblasti u kojoj se ja bavim jeste da se lekovi sa određene C liste spuštaju na naš B nivo, odnosno sekundarne zdravstvene zaštite, što znači da je za pacijente mnogo bolje, mnogo jednostavnije, mnogo komfornije, da ne moraju da idu u Beograd da bi primili terapiju. Ali s druge strane, veliko opterećenje za nas. Znači, mi samim tim dobijemo veći obim posla. Novi citostatik, samim tim, nova obaveza. Znate, vi morate tog pacijenta, radi se o citostatikama koji zahtevaju hospitalizaciju, znači morate da obezbedite prostor gde će taj pacijent da legne, prostor ljude koji će da se angažuju oko njega. Znači, sve to nosi sa sobom veći obim posla. Znači, problem je kadar. Zaista ima malo kadra. Ja sam dobila informaciju... Možete da vrlo precizno znamo i gde ima viška kadra. Možda poznaješ bolje od mene, ja sam... Kad bi zajedno analizirali... Moguće. Znamo svi gde ima i viška. I srednje kadra i visoko kadra. Znači, sistematizacija apsolutno.
Dobro, ali do skoro, stvari možda od ove godine smeju da se zapošljavaju ljudi u javnom sektoru gde pripada i zdravstvo. Vi možete zaposliti u javnom sektoru samo ono što se uklapa u vaš kadrovski plan koji dobijete iz ministarstva na godišnjem nivou. Da biste dobili adekvatan kadrovski plan, on mora da se brani matematikom. Brojem izvršenja nekih, ako kažem dela, ispaće kao krivičnih dela. Ali mora da se brani nekim izvršenjima, nekim uslugama, nekim delatnostima, jel da, koje mi moramo da pokrijemo. Ima propusta u administraciji, ali verujte mi, mnogo veći propust je u lošoj sistematizaciji. Šta vi vidite kao najveći problem funkcionisanja opšte bolnice u Valjevu? I nudite li neko rešenje? Pa evo, mi... jedan od većih problema. U stvari ima ih nekoliko, ja da budem što koncizniji. Znači, prvo, mi ne možemo non stop da se oslanjamo na ministarstvo. Mi ne možemo sve dobiti iz ministarstva. Mi smo tamo 70. na redu koji nešto čekaju. Znači, mi moramo nešto sami valjda uraditi. Ovo je veliki grad. Imamo 90 nešto hiljada samo ovde u gradu ljudi. Znači, novac. Osiguranika imamo skoro 200 hiljada. Pa mi moramo napraviti neke akcije. Moramo nešto valjda pokrenuti sami i moramo negde nešto prikazati da smo uradili. To je nekad postojala ta praksa. Od samodoprinosa u stara vremena do nekih dovijanja i tako dalje. A jedna stvar, druga stvar, znači sistematizacija, pod broj 1. Pod broj 3. Mi moramo međusobno da znamo i da nivelišemo takođe nivo našeg rada. Mi ne možemo sve prema iste plate. Mi ne radimo sve isto. I to je matematika. I tu mora da se zna. E, vi kolega niste uneli vaše usluge, niste. Pa vi ovog meseca niste radili dovoljno. Kaže, ja sam radio. Ne, ne, vi niste radili dovoljno. Pa dajte kako sledećeg meseca unosi usluge. Znači, moramo negde da napravimo otklon. Drugo, međuljudski odnosi. Kažem, staro je pravilo da ih svi kvare. Mi smo sada dve nedelje čekali na odluku da nam se potpiše ko će biti načelnik hirurgije. Smo mi glasali za načelnika hirurgije. Onda smo, i nije potpisano, jel? Potpisano utorak, posle dve nedelje smo umeđu vremena jedan pokušaj da se destabilizuje služba i da se ubaci neko koga služba nije htjela. Zašto? Po političkoj osnovi ili? Čak ne ni po političkoj. Čak ne ni po političkoj, nego prosto onako demonstracija neke sile. Ti ljudi ne shvataju da se prvo ne možete uplašiti nekom ko se ne plaši, jel tako? I stvari inteligencije, da li... te plašiti... Koliko to utiče na funkcionisanje vaše? I nemojte pokušavati i pobedite jače kod sebe. Znači, glupo je. Osjećaju li to pacijenti? Svodim na nivo pacijenata, pošto zbog njih postoji bolnici. Direktno ne, ali posebno će svako osjetiti. I zaposleni i pacijenti. Druga stvar. Smo ugasili neke jako bitne projekte. Tipa jednodnevne hiruške bolnice. Znaš da je bio projekat za radioterapiju u Valjevu i tako dalje. To je uvođenje novih tehnologija. Mi smo na osnovu toga mogli da dobijemo. Ne znam, evo to je pitanje koje sam ja htio da postavim. Zašto to niko nije ispratio? To su svetski projekti koje svaka bolnica treba pratiti. Nije bitno ko je taj projekat u Valjevu napravio. Važno je da mi krenemo u taj projekat i da ga mi realizujemo. Opet kažem, zašto ne prvi u Srbiji jednodnevnu hirušku bolnicu? Sa 130 procedura, 129 procedura je to bilo kad sam ja završio prvi kurs jednodnevne hirurgije pre ne znam koliko davnih godina. Zašto nismo krenuli u to? To je jedan savremen pristup svetskoj hirurgiji. Imate u Kanadi preko 80% procedura se radi kao jednodnevna hirurgija. Engleska kaže, mi smo slabi, radimo samo 62%. Mi imamo uslove, imamo mogućnosti to da radimo. Zašto ne radimo? Nema čoveka koji treba da nam odgovori. Baš su većina ljudi sa kojima sam ja razgovarala su mišljenja da je zaista stručan kadar i da je možda, ne mogu da kažem malo gradu, ali zaista treba da se ponosimo lekarima naše bolnice. Ja sam sad uzeo banku u razgovoru, što nije lepo, ali samo kratko. Šta ste uzeli? Pa to se kaže, uzeo sam banku, pa samo ja držem slovo. Vidi se da nisam čovjek iz kafane. Jeste. Ono što mogu da kažem za moju službu, to je da 5-6 fantastičnih momaka mladih imamo koji, kako da kažem, ovaj grad ne zna šta ima uopšte. Ljudi to ne znaju. Ljudi koji su spremni da uče, koji o svom trošku odlaze u Beogradu, Novi Sad, bilo gde. I to je nešto što mora se poštuje. Ko će da poštuje? Pa prvo valjda uprava, pa prvo valjda onaj ko je zadužen da nam pomogne u svemu tome i da ih još više stimulišemo. Što se Aleksandrine službe tiče, mi smo uvijek bili prezadovoljni
uslugama? Pa, znate kako, stvar je samo dovoljno dobre organizacije. Znači, dovoljno dobro organizovana služba, apsolutno sujeta mora da bude zapostavljena. To apsolutno u lekarskom pozivu ne treba da postoji. Prema tome, ono što je nama cilj jeste da pružimo maksimum od sebe sa puno, puno znanja da bismo zadovoljili te naše pacijente maksimalno. Zato smo danas tu. Zato smo zapravo ispred tih naših, ja u ovom slučaju, udruženje, tako je, Udruženje građana Pobeda, da se potrudimo da napravimo neku bolju, možda i intenzivniju koncepciju rada vezane za projekte na nivou primarne zdravstvene zaštite, na nivou sekundarne zdravstvene zaštite, zaokružimo procese koji su od intenzivnog značaja za zdravlje ljudi, da preveniramo sve ono što možemo da preveniramo i da sprečimo da se bolest dalje razvije ili ako se već razvije, nađemo u nekom modusu gde još uvek postojeće i moguće lečenje i izlečenje bolesnika. To je za nas cilj i to treba da nam bude cilj ispred nas, bukvalno. I mene i kolegi i svih lekara uopšte, mislim, i na nivou primarne i sekundarne zaštite. Samo što bolje organizacija i normalno jedan vrlo kolegijalan odnos. Mi smo u krajnjoj liniji karika na kariku koja se nadovezuje. Ako jedna karika zakaže, onda lanac puca. Aleksandra je vrlo lepo rekao. Što se ranije uđe u priču lečenja? Prvo je brže lečenje, jeftinije lečenje. Oni skriveni troškovi tipa invaliditeta, većeg ili manjeg. Ali to je jako važno, taj spoj i dobra saradnja sa domom zdravlja. Zato i kažem, mi ne možemo biti dve kuće u istom gradu. Lečimo iste ljudi. Kako mi možemo da se delimo? Bližimo se kraju emisije. Mislim, smo najvažnije stvari rekli, mada je ovo tema o kojoj možemo zaista opširnije da pričamo. Ali iz pozicije pacijenata sam čula primedbe na to da se kod lekara opšte prakse odlazi u dom zdravlja, onda se bude upućen kod lekara specijaliste u opštu bolnicu, pa onda se opet vraća u dom zdravlja po recept koji je dao lekar specijalista, pa ukoliko je, čak možda se ne nađe adekvatan lek tu u blizini, pa se vrati opet u opštu bolnicu, u apoteku po lek. I to je prosto za nekog bolesnika koji je trenutno se osjeća loše mnogo, mnogo hodanja. To treba da postoji na nivou opštine, na nivou gradske uprave, jedan koordinator koji treba da sa svojim timom smisli... Znači, to je stvar koja može da se reši na nivou lokala. Pa to je naša samo lokalna priča, pa neće nam ministar rešavati to. Bilo bi sramota da nam ministarstvo... Bilo koje stranke sutra rešava taj problem. To je naša priča. Kažete da izdavanje recepata može da daje lekar specijalista ukoliko se to... Samo u psihijatriji kod nas, je li tako? I vi možete da... Ne, grudno, tuberkuloza. Možda da bi se izbjegle neke zloupotrebe. Možda je rešenje ovako kakvo je dobro. Ali o svemu treba pričati. Sve treba analizirati i posle izvesnog broja, je li da, analiza... Reći, ajte da probamo ovako, na neki drugi način. Ali da se vratimo na drugu priču. Kažemo, nema para. Nema para. E sad, zašto se onda kao centar razbacujemo još jedno jako bitno pitanje? Jesmo u procesu protiv zdravstvenog centra, skoro 20 lekara, koji smo tužili zdravstveni centar za pogrešan obračun naših plata. Naša hiruška radna nedelja je 36 sati. Nama su računali 40 sati radnu nedelju i to unazad mnogo godina. I prethodna i ova administracija su pravile istu grešku. Zašto? Ne znam. To je isto pitanje. Pa mi to rešavamo sudskim putem. I bit će rešeno sudskim putem. Ali sad da vidimo kakve su posledice po nas kao centar. 20 ljudi za sad mislim da će biti mnogo više. Je to u pitanju ljudska greška ili je prosto sistemski napravljena? Pa vidite, Danijela, nezavisni revizori, državni revizori, postoje firme koje se bave time i rade. Aleksandra i ja nikad ne možemo da utvrdimo, ni vi, čija je greška. Zna se ko može da utvrdi i ko treba da utvrdi. Da li je to bilo slučajno, namerno, sve jedno. U koje smo mi pozicije? Znači, godinama računaju 4 puta... Sad pričamo o apsolutnim brojkama. 4 puta 40 sati, mesečno 160. Sve preko 160 je preko vremeni rad. Umesto da to bude 16 sati manje. 144 sata plus. Za prve 3 godine za koje sam ja tužio, to je bilo 2011, 12 i 13. Već je došlo i do smene vlasti, ali ništa se nije promenilo. Isto su računali. Oko 100 evra mesečno sam ja
a bio uskraćen. Bilo nama neobično, kako je to moguće da isti kolega u Šapcu primi veću platu od mene? Šta smo to pričali na jutarnjem sastanku, ali elem. Šta mislite, šta se dešavalo? Pa evo da prvo izložim problem, pa posle možemo zajedno da analiziramo. Ja ne bi da prejudiciram stvarno, ne bi da nekom stavljam etiketu, jer prosto zakonska je priča u kojoj se ja kao lekar da, već razumem, je pokrenuto, a, pa jesno. Neću da se razumem. Ja prosto hoću da dam svoj novac, jer to je novac moje porodice, moje dece. Ja i koliko ste oštećeni? Ja sam oštećen za 2011, 12 i 13, 322 hiljade, moj oštetni zahtev u startu. Ako vam kažem da su sad već, pošto je bilo tu žalbi, apelacioni sud i tako dalje, sad je već 4-5 kolega ili 7 ostvarilo naplatu, sad pitanje meseca kad ćemo mi svi ostali to dobiti. Znači, kolega koji je imao 280 hiljada, ne bih da pominjem ime, on je naplatio 495 hiljada sa kamatom. Plus, vraćeno mu je oko 12 hiljada za veštačenje i naravno sudski troškovi su plaćeni i tako dalje. Sad se postavlja pitanje. Ako mi nemamo novac da okrećemo, ako nemamo novac da popravimo ništa, mi treba dobijemo 12 ili 15 miliona, možda, dinara za neki skener, možda. A mi smo pritom na 10 miliona osnovnog oštetnog zahteva za samo prve 3 godine bit će plaćeno jedno 17-18 miliona. Znači već 7-8 miliona više na ono što su trebali da nam plati. U međuvremenu, od 2013. i pored pravnog upozorenja menadžmentu da mora da se promeni način računanja, oni ga ne menjaju. Mi sada ponovo tužili za sledeće 2 godine. Znači će moj zahtev biti lupa, možda 200 hiljada. Ja to slučaj samo sa vašom službom? Pa ćemo opet naplatiti 400 hiljada. Ima li takvih primjera kod vas? Pa oni ne dežuraju. Moja služba nema dežurstva, mi imamo samo pripravnost tokom vikenda, tako da imamo skraćeno radno vreme, zato što smo mi služba sa najvećim koeficijentom zbog izloženosti rada sa citostaticima. Tako da praktično mi nismo u toj priči u kojoj su kolege, ali sveobuhvatno moramo to pogledati sa jednog aspekta i činjenice da je to novac našeg zdravstvenog sistema. Ako se ne opredeli na ispravan način, ostaćemo i mi bez plate i ostaće i pacijenti bez lekova. Znači, sve to vuče jedno za drugo. Zašto je to tako? Prosto ja ne mogu da... Zašto je greška? Svako ko dežura i koji ima skraćeno radno vreme, i anestezija, i hirurgija, ginekologija i tako da. Prvo, zašto? I računati tako kako je računati. Drugo, zašto posle prve dve tužbe koje su realizovane 2013. Nije promenjeno ništa? Mm-hmm. Zašto? Sugerisali ste rukovodstvu kad je došlo novo rukovodstvo? I sad imamo još dve godine. I sad se postavlja pitanje. Znači, mi ćemo tu imati, ovo prvo će biti skoro 7-8, možda i više miliona, samo sudskih troškova i kamate da se plati. Kad ove dve godine još realizujemo, pa to će da izađe na cifru možda 12-15 miliona koje smo mi od ministarstva ćemo kao dobiti pa će oni nama pomogati. Pa imamo mi domaćinskim odnosom, imat ćemo mi novca i za neke naše priče. Ne moramo sve da prosimo i da tražimo, ali uz jedan domaćinski odnos. Završavamo emisiju. Mogu li samo da vas pitam, vi ostajete u Valjevu ili odlazite iz Valjeva? Ja ostajem u Valjevu, da, svakako. Vi, doktore? Ne znam. Ne znam kao postoji mogućnost. Ne znam kao ne znam. Zato što imam troje dece i smatram da sva deca, pa i moja, trebaju da odrastaju u što zdravijoj atmosferi. Ja svakoga dana sam sebi dao domaći zadatak da nađem jedan razlog zašto bih otišao sa svojom decom. A verujte, mnogo više od jednog razloga ima svaki dan. Znači, postoji mogućnost da postanemo još bez još jednog lekara? Uvek postoji mogućnost. Ja svoj grad obožavam. Ja sam bio jedan od retkih iz moje generacije koji je rekao da, ja idem u Beograd, završim školu pa se vratim u moje Valjevo. Ja ovaj grad obožavam. Ja zapravo i ne vidim sebe nigde, ali sila Boga ne moli. To su sad neka pitanja možda prerano postavljena. Ne znam gde će na život. Ne znam gde će na život odvesti nikuda, ali sve vidjet ćemo, možda nam i neka budućnost koja nam predstoji na izborima daje neki boljitak u smislu toga nekog možda novog daha, nove energije i svega ostalog što bude dalo i nama snage da ostanemo ovdje gde jesmo. Ja mislim da imamo isto, tako lepo možemo da skockamo jednu priču, onako ljudsku priču.
I lekarsku, pa eto, tako lepu priču, da se svako i bolestan pacijent i sa bolom, da se pre svega osjeti kao čovjek, a i mi koji nosimo te mantile, da se osjećamo kao ljudi. Znači, malo nama treba, ne sanjamo mi o platama od 5000 evra. Mi smo živimo u zemlji Srbije, pa nemamo ni te ideje. Možete li ovakav lep razgovor i ovakav lep odnos kakav imate, evo, vas dvoje međusobno kolegijalan, da prenesete i u gradsku skupštinu ukoliko budete ušli u gradski parlament? Uvek. Apsolutno. Ja sam i bila u gradskom parlamentu i u principu nikada nisam imala problem u komunikaciji. Uvek korektan, vrlo korektan odnos. I apsolutno, ja se zalažem za ono u čemu sam dobra. A to, dobra sam u zdravstvu. Prema tome, uvek u cilju zdravlja. Šta više, ja mogu da kažem da mi je jako drago da, recimo, Aleksandar pripada drugoj grupaciji. Zato što kad vi imate nekoga s kojim ste sarađivali, rade, s kim imate odličan odnos, divnu saradnju, koja tek može da se razvije, onda je bolje što nas ima na raznim stranama. Ako sednemo mi, lekari, da se dogovaramo, a ne da nam neko određuje i da nam daje domaće zadatke, da rušimo, miniramo ili ne. Neko mi da se dogovaramo. Sposobni da napravimo koncepciju između nas. Mislim da smo dovoljno sposobni. I dužni smo da napravimo. Absolutno. Sebi smo dužni, pre svega, a onda i pacijentima. Hvala vam na gostovanju. Bio je jedan lep i miran razgovor. Nadam se da ste čuli dosta informacija koje niste znali o zdravstvenom centru, u stvari o opšte bolnici. A opet mi se čini da ovaj deo priče najviše interesuje zaposlene u ovoj ustanovi, naravno i pacijente. Bila ovo još jedna emisija Govornica, emisija u kojoj se trudimo da pozovemo sve one političke opcije koje su se kandidovale na ovim predstojećim lokalnim izborima 24. aprila. Reprizu ove iste emisije možete gledati odmah oko ponoći, sutra oko 9.30 i sutra u isto vreme u 18.30 ista ova emisija, samo sa drugim gostima. Prijatno večer.